dan. Pa idemo negde? Da. Skok? 103.000 metara. 3000 metara, 40 sekundi slobodnog pada. Brzina preko 200 km sad. Jao. Očekivanja? Ne znam. Očekivanja su da ovo bude otprilike najbolji iskustvo mog života do sada. Samo osmeh. Kao nervozan smo, kao to je to. Pozdravimo nekog. Pozdravljamo mamu i tatu. Zdravo mama, zdravo tata. I sestra. I sestra. A može i dečko. Zdravo sestra, zdravo i dečko. Pošto me čeka, to je sred, može i on. Ajmo prema avionu, idemo pa se vidimo na poletanju. Baš. Ćao. U kameru. Ja, bože, ovo je najbolja karika. Ovo je to. Slobodno, slobodno se opusti, lepo. Šta ima da kažemo? Oh, ima da kažem da će ovo definitivno još jedna poslednja faka. Ovo je to. Jo. I? I živi smo. Živi smo, a? Živi smo. To i tekako smo živi. I tekako, lep poklon. Odličan poklon, samo i sebi, da. To je to. Pa se vidimo na 4000 metara. Definitivno, definitivno. Ćao!